ovom prilikom da se zahvalim regionalnoj deponiji Pirot, koja nam je izašla u susret i evo da kažem, pred samu zimu će da nam pomogne i očisti korenje koje nismo mogli sami da uklonimo, a takođe i komunalac bi trebalo da iznese šiblje koje će biti nagomilano, verujem. To će u narednih par dana, pretpostavljam, da bude završeno. Da, što pre, zbog vremenskih prilika treba da bude što pre. Takođe, igralište u selu Staničenje treba da krene sa izgradnjom, treba da se krene sa izgradnjom igrališta manjeg jednog u selu Staničenje.